gospodine Blagojević, koliko je do sada izgrađeno kuća, koliko bi kuća trebalo da bude izgrađeno po tom nekom planu prema kom ste i planirali svoj rad i rad kancelarije i prema kome se, pretpostavljam, i vodite? U ovom trenutku postoji 188 pravosnažnih rešenja za izgradnju nove kuće. Ali koliko postoji ih je izgrađeno? Ali koliko ih je izgrađeno? 188 rešenja za izgradnju nove kuće. 218 ukupno rešenja zajedno sa prvostepenim. Dakle, još 30 ima prvostepenih koje nisu pravosnažne. U ovom trenutku je završeno 10 kuće, bit će useljene 16. novembra. Za ostale kuće, većinu njih, su rokovi za završetak radova do kraja ovog ili početkom sledećeg meseca, a useljenje se u sve kuće, svih 218, planira do zime, do trenutka kada kalendarski počinje zima. Međutim, ja se nadam da vi razumete da je uloga kancelarije u poslu izgradnje kuća isključivo i samo koordinacijona. Jeste, donatori grade kuće. E sad, ovih 218 kuća nisu sve kuće, je li tako, koje bi... Jesu. To su za sada sve kuće za koje mi znamo da treba da se grade, odnosno toliko u ovom trenutku postoji izdatih rešenja za izgradnju nove kuće. Da. Tako je, da. Ali koliko je objekata stambenih u kojima su ljudi živeli uništeno? Evo sad ću reći, dakle, prva informacija koja je mene zatekla ovde u vladi kada sam imenovan, jeste da postoji 1653 srušenih objekata. 1653. Međutim, procesom kontrole je utvrđeno da većinu tih objekata čine zapravo pomoćni objekti. U to su ljudi svrstavali sve i svašta što se može nazvati objektom i što je srušeno u poplavama. I do kog broja ste na kraju došli, da? Mi smo nakon verifikacije zapravo utvrdili da srušenih objekata ima, ako se ja dobro sećam te informacije, 427. Međutim, činjenica da ima toliko srušenih objekata ne znači da toliko novih kuća treba izgraditi. Nego? Zato što program obnove predviđa da pravo na pomoć u novoj kući ili u novcu za zidanje nove kuće imaju samo ljudi koji su bili vlasnici, koji su imali prebivalište u nekretnini koja je bila mesto stalnog života. Dakle, neko kojem to nije bilo mesto stalnog života, nema pravo na pomoć u zidanju nove kuće. Ok, ali koliko? Koliko bi trebalo da bude izgrađeno? Znači, sad ste rekli, 427... U ovom trenutku postoje, taj broj je moguće utvrditi samo i jedino na osnovu broja izdatih rešenja. Rešenja za zidanje nove kuće koje su izdali jedinice lokalne samouprave. Ja vam kažem, u ovom trenutku... Ima i 218. Tako je. Još jedna stvar samo. Dakle, nije za svaki slučaj u kojem je srušena kuća, bez obzira što je u pitanju mesto stalnog života, gde su ljudi imali prebivalište, stambeni objekti čiji su bili vlasnici, ne zida se u svakom od tih slučajeva nova kuća. Ima slučajeva u kojima se isplaćuje novac umesto zidanja nove kuće, i to u zavisnosti od veličine porodice, suma od 2, 2,5 i 3 miliona dinara. 80 porodica je, dakle, dobilo pravosnažno rešenje za isplatu novca i 80 porodica je taj novac dobilo do današnjeg dana. Znači, iznad ovih 218. Iznad tih 218, dakle, to je... Ti ljudi koji nemaju rešenje, kojima nije isplaćen novac, a nemaju gde da žive, kome oni da se obrate? Takvih slučajeva, koliko ja znam, da ljudima nije izdato rešenje ni za novu kuću, ni za pare, a da nemaju gde da žive, ne bi trebalo da bude uopšte. Zbog toga što je ovo program, ne bi trebalo da ih bude uopšte, a da li ih ima ili ih nema, to je pitanje za jedinice lokalne samouprave, ne za kancelariju. Ja vam kažem, odnosno ponavljam, kancelarija postupa po prijemu pravosnažnog rešenja jedinice lokalne samouprave. Mi smo imali kakvu takvu kontrolu nad procesom izdavanja rešenja, jer smo vršili nekakvu koordinaciju tog rada, pružali pomoć jedinicama lokalne samouprave. Mi ne izdajemo rešenje, niti zidamo kuće. Imamo koordinacijonu ulogu. I od jedinica lokalne samouprave dobijamo rešenja, od donatora koji zidaju te kuće, kojima mi dostavljamo ta rešenja, dobijamo informacije o tome da li su
radovi krenuli ili nisu, u kojoj su fazi, ako su počeli, ako nisu počeli, kada će početi. Dakle, sve što ja mogu sada vama da kažem, ako lažu oni mene, lažem i ja vas. Eto, znači, a kada nemate već kontrolu nad tim procesom i izgradnjom, nego samo tu ulogu koordinatora, zašto onda dajete rokove? Zbog toga što ja zapravo, ali ja se u samog početka, od samog početka govorim vrlo jasno da država ne zida ni jednu kuću. Mm-hmm. Ja prenosim informacije koje dobijem od donatora. Informacije koje ja dobijem od donatora su takve kakve su. Dobro, ja dakle, kada kažete da će sve te kuće biti završene, da će biti svi biti useljeni do početka jest. Zime, dakle to je negdje 22. decembar, kada to kažete, da li ste to sigurni ili je to samo na osnovu informacije koje ste dobili od donatora? To je na osnovu informacije koje sam da ja dobio od donatora, ali kako bih vam rekao, ja imam uvid u njihove vremenske okvire. I ja vama prenosim informacije koje proističu iz mog uvida u njihove vremenske okvire. Prosto to davanje rokova. Uh-huh. Naprimjer, evo, rekli ste, sad ću vam samo kažem, 4. jula da će do 15. oktobra biti završena izgradnja kuće koje su srušene i uništene u poplavama. Znači, kuće za poplavljanje do 15. oktobra. Imate i ocenu na istinu meru, na istinu meru tome možete i da pogledate. I onda sada, evo, taj rok je uveliko probijen. Odavno. Odavno. Vi dajete opet neke nove rokove ako niste sigurni. To vas samo pitam iz tog aspekta odgovornosti. Tim ljudima koji su očekivali kuće do 15. oktobra, je tada ulili ste u julu neku nadu tako da je. Zaista neće dočekati ove hladne dane na polju. Tako je. Da smo se vodili sopstvenim procedurama, bilo bi ovako. Na što mislite o sopstvenim procedurama? Što? Da smo se vodili procedurama koje su utvrđene zakonom o otklanjanju posljedica poplava, koje predviđaju istina otvoreni postupak javnih nabavki, ali istovremeno su rokovi neuporedivo kraći nego što su rokovi za otvoreni postupak javnih nabavki u redovnom zakonodavstvo koje reguliše oblast javnih nabavki. Rokovi su neuporedivo kraći. 10 dana je rok za podnošenje ponuda. Međutim, ne vodimo se sopstvenim procedurama iz prostog razloga što ne zidamo ni jednu kuću. Sve u principu ostalo jeste, ali rokovi nisu uopšte pod našom kontrolom. Da, ali možete to da sebe ograničiti, ne dajete rokove. To možete, zar ne? Kad je već situacija takva kakva je. Mogao sam da u tom trenutku, ali u tom trenutku je situacija izgledala bitno drugačije nego što se ispostavilo da će zapravo biti. Pa dobro, da li i sad dajete neki rok? Da, sad znam da je gradnja krenula. I da će za mjesec dana biti gotovo. Ne čini mi se to sad znam da će, malo vremena. Da, čini mi se. Ali činjenica je da su i donatori svesni da se zima približava. Činjenica je da i njima nije u interesu da uđemo u zimu sa ljudima koji su i dalje na ulici, ili se ja nadam da su svesni toga da ne bi trebalo da sačekamo zimu sa ljudima na ulici i da će sa svima onima sa kojima su ugovorili te radove kroz svoje postupke nabavke prosto tu činjenicu iskomunicirati i da će ubrzati malo ukoliko nisu već mogli postupak javnih nabavki, a ono makar fizičke radove na izgradnje tih kuća. Činjenica jeste, dakle, da je proces spor. Zato vas je i ministar Ilić nekoliko puta prozvao, da tako kažem. Vi ste mu odgovorili, u medijima se pojavio naslov Ilić ne zna šta priča. I sad ne znam o čemu se tu tačno radi. Kakve komunikacije između kancelarije za obnovu i ministra koji je zadužen za vanredne situacije? Negde prirodno se čini mi ljudima delujemo, da bi trebalo da imate saradnju? Pa, pre bi trebalo da ima saradnju sektor za vanredne situacije sa ministarstvom za vanredne situacije, zato što obnova počinje onog trenutka kada prestane vanredna situacija. Tako je, ali vi prosto obezbeđujete neki novac za nasip i tako dalje, prosto da, u tom nekom smislu. Obnova je jedno, vanredna situacija je nešto drugo. Tako je, ali kad ministar onda ode u neka područja gde vidi da se na toj prevenciji ništa nije radilo, onda on govori ono što je rekao. Tako je. Međutim, ono što ljudi propuštaju da shvate jeste da se ne može ići na pijacu bez para za krompir. Jer vi kad idete na pijacu, nosite pare sa sobom. Ali idete na pijacu. A zašto vi mene pitate? Zašto ne pitate ministra Ilića? Zašto mu ne objasnite u čemu se tu radi? I građani zaslužuju da znaju u čega se sada dve institucije, ministarstvo vanrednih situacija, kancelarija koja je sada zadužena za obnovu, neki način prepiru po medijima. E, to je odlično pitanje. Ali nije pitanje za mene. Zato što sam ja reagovao na napise u novinama koji su potekli od nekog drugog, ne od mene.
Dakle, ono što sam ja izjavio i nakon toga stavio tačku na dalju raspravu, jeste bila reakcija, je li tako? Niti sam pokrenuo tu debatu, a učinio sam sve da se ona okonča. Do, ali da li ste nakon te reakcije u medijima pozvali ministarstvo zvanome situacije i ministra Ilića i objasnili o čemu Vidite, se radi? Ministar Ilić vrlo dobro zna kako stvari funkcionišu ili bi trebalo da funkcioniš. Mogu da vam objasnim da radovi ne mogu da krenu ukoliko prethodno nije objavljena javna nabavka i izvedena javna nabavka. A javna nabavka ne može da bude raspisana ukoliko ne postoje obezbeđena sredstva. Prema tome, ukoliko postoji nekakav drugi način da se pribavljaju usluge ili roba, između ostalog je radovi na sanaciji nasipa, mimo javnih nabavki, ja molim da me se o tome obavesti. Evo, vi me obavestite ukoliko znate. Ja ne znam. Ja sam posjetila danas sajt, nisam detaljno do duše, kada govorite o to transparentnosti i odgovornosti, tamo sam da vidjela dosta brojki, dosta nekih stvari koje postavljate zaista svakodnevno. Sad, da li je to sve potkrepljeno na sajtu dokumentima ili ne? Koji to dokazuju? Mi smo, recimo, objavili imena ljudi kojima su rješenje izdata, opštinskoj dolaze i koja je tačno vrsta pomoći utvrđena rješenja. Mi ne možemo da objavimo rešenje, jer u njemu stoje podaci koje mi ne smemo da objavimo. Mm-hmm. U rešenju stoje podaci o adresi i kamo sreće da možemo. Ja bih vrlo rado... Mogu da se ja bih vrlo... I onda tako 17.000 puta. Ja vas mogu da proverim samo na osnovu toga? Ne, možete slobodno da idete po opštinama i da obilazite. Mi smo čak tražili od nevladinih organizacija da se uključe tako što će svako ovo ime proveriti. A mi možemo da im stavimo na raspolaganje i druge podatke, ali ne smemo da ih objavljamo. Svako ime da provere ako treba. Gospodine Blagoviću, hvala vam mnogo što ste govorili za Istinomer.